Eh oui. Ovi znaju izviždat. Kako ide Tiki? Ide dobro. Evo ide. Evo neko, ušači neko. Neće. Nemojte me slikat, malo je prljat sam ko prve. Pa šta, neće Marina Galant. Operte u Photoshop. Da. Ja rekao, spade glava. Evo ga, evo sanja. To još okidaj. Samo ulicu slikam. Da. Ima li još iko? Ima još, ja mislim, a? Boga vas ima popis. Ima. Obe smo za kasno.